Laku noć, Gudi. Laku noć, Ćuri. Laku noć, Pipi. U momentima kada prestanemo da razmišljamo i prepustimo se podsvesnom, kroz snove možemo zaista svašta saznati o sebi. Pipi! Ne, kako se ovo desilo? Šta? Pipi, opusti se, ja sam tu. Ne! Ovo je sve što sam ikada želeo. Čekaj, pa ja zapravo letim. Kako je to moguće? Pa zato što sanjaš, naravno. Vidi, stvarno, u pravu si. Jupi! Okej, sad me je već malo strah. Mogao bih da se probudim. Okej, neću da paničim. Siguran sam da ću se probuditi u bilo kom... Ovaj san je bio tako cool! Hoću opet! Da li se vi sećate nekih vaših snova? Podelite se nama u komentarima. Pogledajte i naš prethodni video, a vidimo se u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show. Ne zaboravite da možete da pogledate i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!